I pozdrav svim ljudi, ja sam Veliko Pum, danas snimamo Hide and Seek, pošto nemam trenutno ništa drugo. A vidim da su malo pogoršali kontrole, što je apsolutno nepotrebno u ovoj igri. Plege. Vidiš što, viktori smo. Au, kako se zove... Neću snimiti jedno što baš sada... Ajde, najde, neću snimiti malo videe. Ali što se tiče... Ako ćete neke duže videe, pa mogu da to snimiti... Prvi dan, stoti dan, što znam. Mogu ja snimiti odmah posle jednog klipa da izbacim iz drugog, ono. I osobodili smo jednog, možemo i ovog. Ništa, plegin. Inače vidjet ću ti malo kraći jer nemam ništa vremena, a i nema neki cih. Sada su im velike videe. Osim, moj stream skoro nikad neću snimati, osim... Do sada sam imao samo jedan moj stream, a to je igram GTA Vice City. To je bio jedini live i to je to. Ja mrzim ove reklame, ali mrzim da editujem klipu i tako da. Pobedili smo. Ajmo, može dve rundite to. Znači... Znači ništa. Je li kakva retarska reklama. Znači, ne mogu da verujem. Nemo još ovo. I još jedno. Play again. Imam sve skinove, tako da jedan, sam biš izpisao pa sam ga opet skinu, sam se skinu. Ne, da isti, ali mogu da koristim neki drugi, na primjer ovaj. Jer ja ne onda... Tako. Ajmo još malo. Da, trebalo mi malo češće da mi skinuo. Ajde, ne budu u svojoj epizodi. Jeli skin i pisam da će to biti to od ovog klipa. Ali ajde, još bonus rundi. Još dve rundi. Još ovu. Još jednu i to.
No, mislim, bolje. To je to. Ajde, dobro, ajde, par sutra. Ajde, ovdje, šovje runde I to je to. Nema ništa. Igrica je veoma prosta, tako da nema neki... Baš je teško da je priđeš. A nas mora da je uhvatne, ne može da nije u život nikog. To je to. Do klipa, hvala vam što se gledali, vidimo se vrlo uskoro.